danas sigurno slidera jo. I danas ne uze to, a sa igra Brawl Stars. Bustom šeli na 20. Dobro mi ide, pala mi 30 FPS. Кажите да му е да сме да бъдам. Bez i ružna reč. Oj, oj, ladno, šta mi se deš? Što? Šta sam ja radio? Ako budemo par... Uzmi to, slobodno uzmi, slobodno uzmi. Neću ja ti stavim na put. Ubiji mi to. Koji je još prosto i sebe uzmi slobodno. Da budem prvi. Slobodno, ja primam ubi sebe i... Ne, nije ja primam sebe. Aj! Hvala. Pozdravite mene i moj brata da vidite kako igramo PUBG. Da. Ne, za malo gubijem. Treba sam tako sluta da ga gurnem, ali nisam. 30 trofeja mi fale za rango. Nemoj. To. Izvinite, ovo je frame. Лайкуйте! Лайкуйте!
Ajmo i da vidite. Nemoj taj jedan. Ako želite challenge, on da bude family friendly, a ja da budem ovaj... Da, što sad? Čujem ko ovaj što ogledamo. Ljubi spi. Ako želite da me vidite, da se vratim na Brawl Stars da igram, ostavite jedan like, ne, i onda snimim moj challenge. Ne, dva jedan, like. Jedan, ovo zaslužuje jedan like jer je Brawl Stars perfektna igra i niko ne, i svi bi trebali da igraju. Tri like. I... Ne, tri lajka i posle... menjam uloge. Mi da... Čuti, tri lajka i menjam uloge, jedan like i on se vraća na Brawl Stars da se boostamo. Da, preko njegovog krosna sa sirom. Ne. Da. Će te pustiti. Ne, na tvoj akaunt. Što? Što na akaunt? Zato što da se vratiš, lakše ti je skrava da igraš. A ja sam jeste, ali sam uvećala svog prijatelja da će dam na njegovog brata akaunt. Pa? Ba ne mogu to da uradim. Mogu, će ti dam i ovaj krofna sa sirom. Ali ne, ali ne smiješ. Možda bi Brawl Stars ako bude. Okej. Okay. Koliko je... Na Spike ovo... Koliko trofeja imaš? 6700. Ne, na krofno na siru makao. 800 možda. Na Spike su napravili ovo, gle. Kad baci ovako se uvrti. Kao vrtlo. Što? Ne! A, da, gle, stvarno. Ovako, pfff. A sad mogu te pa glupi Spike. E, da stignem do 480 trofeja i ne mogu više. Neću igram. Neću da igram ovo igre. Ne, ne, ne. Ne, izvijete, ovo nije sponzorisano. Savo. Sa dizel vodom. Upite na prvo. I bit ćete sve čini sam. Šta? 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 Multiriku. Ajde imaš, ovaj ima i
imaš je... Kako to ne ideš? Ko je? Izvinite, primi friend. Ovo nije sponzoris. Fak je family friendly. To je na druge psovka, tako da jeste family friendly. Bitch. Hej. Kako veše? Od PewDiePie-a. Bitch lasagna. Bitch. Ljubite, brat. Izvinite, alo. Pozdrav svima, ljudi, sad. Da stavamo da igramo. Mrštamo. Agresivna Shelly. Gledajte, će tu bije, vidiš li. I to bi bilo to za ovaj video.